Moje generaciji duguju odgovor. Imam prava da znam. Zašto je nebo nad gradom tako sivo i nemo? Zašto su jutra mračnije od noći? Zašto je komšija iz solitera zamišljen i tužan? Zašto uvijek iz street zure u daljinu ko da izgubljenu sreću traže? Imam prava da znam. Zašto je vladar laž, a glupost sudija? Imam prava da znam. Zašto je Ćale izgubio posao, a ja ne mogu ni da se nadam? Imam prava da znam. Zašto je mudrost prognana? Imam pravo da znam. Zašto je poštenje beskusnik, tužan, mučenik? Kamo dalje rođače, s parama ubogih u koferu? Sa mukom naroda u banci na egzotičnom ostrvu. Imam prava da znam. Kako je moguće da je Kevina životna želja da ode? Ej bre, Keva sinu svakog jutra kaže. Idi sine što te noge nose. Idi što dalje odavde. Imam prava da znam. Što Kruševac kleči pred političarima opšte prakse? Što cvilimo za sopstveni dinar? Za pravo na život, na rad. Što se tako malo ljudi nada da će sutra biti bolje, lakše? Imam prava da znam. Za koga je Morava tako tužno lepa? Što raste na šumi kode ćuti? Obe puste, obe neme. A zajedno lutaju kroz vreme. Imam pravo da znam. Zašto sela tako dugo gore? Izgorele i kruška i trešnja. Ko je baba što nam kosu češlja? Ko je našu slavnu prošlost prašinom i zaboravom prekrio? Zašto je jagodinska žirafa poznatija od našeg cara Laze? Imam prava da znam. Zašto nas je mržnja okovala? Što su tako važne partije i stranke? Što diploma ne vredi ni 3 žute banke? Imam prava da znam. Što Kruševac u jesenu pusti kad povorku mladih prati? U jednom pravcu, bez povratne karte. Imam pravo da znam. Moje generaciji duguju odgovor. Jer osnaženi nevoljom kroz koju smo prošli, imamo snage da dižemo naš grad. Da vidimo sve njegove rane. Da lečimo sve ožiljke kruševačke duše. Glasno i snažno tražim Promene. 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 Mladi u pokretu za promene, za Kruševac!